Dobrodošli na moj kanal. Ja sam Elena Rider i u ovom videu govorim o značenju Lenormand karti. Pod brojem 11 nalazi se karta bič i metla. U ovom špilu konkretno pod brojem 11 se nalazi mač sa jednim vencem od trnja ili krunom. Pa sad ovako u klasičnom nekom tumačenju, značenju Lenormand karti, bič i metla označavaju komunikaciju samu po sebi. Dakle, ovo je naše iskazivanje energije. Ovo je ono što mi, dakle, način na koji mi trošimo našu energiju bukvalno. Da li je to pravilno ili nepravilno, pokazat će nam okolne karte. Dakle, da li će se raditi o nekoj smislenoj komunikaciji, dobroj komunikaciji, jel te razmeni ili ne. Nekad može predstavljati i oštre reči, raznorazne konfliktne situacije takođe. Dakle, pošto je tradicionalno ovde predstavljen bič, jel bič kad udari, on boli. Ovdje je predstavljen mač, dakle, savjet je da uvijek budemo svesni da imamo neku snagu i da moramo nekako pravilno da je koristimo, jel? Da se ne bi okrenula protiv nas. Sama po sebi ova karta može predstavljati osobe koji su nosioci neke vlasti, neke moći, nekog autoriteta. Takođe označava sve one predstavnike vlasti i autoriteta. Dakle, ovo su uniformisana lica, dakle, ovde su pripadnici policije, vatrogasaca, dakle, sve osobe koje nose neku uniformu na poslu. Takođe, ovde su pod ovom kartom često prikazani i ljudi koji su majstori raznorazni, dakle, neko ko ima samostalni posao, pa je, eto, onako vlasnik neke firme, dakle autoritet je neki, ima neku moć i slično znanje, privatni preduzetnici, dakle ovom kartom su često predstavljene sve državne zgrade, što se kaže, dakle sve neke zvanične institucije, bilo kao jel te zgrada, bilo kao osobe koje rade u tim zgradama. Takođe svaka vrsta komunikacije papirološke koja se, znači bukvalno ovde su dokumenti kao takvi prikazani ovom kartom, svaka poslovna korespondencija takođe je prikazana ovom kartom, jel te potpada tu negde pod nju. Uz naravno i okolne karte koje će, jel te, objasniti tačno o čemu se radi, ali generalno ova karta ukazuje na to. Ovom kartom su predstavljeni svi poslovi koji u sebi imaju element ponavljanja. Dakle, ovom kartom će često biti prikazani i fizički poslovi, neki, da ne kažem monotoni, ali svi koji imaju u sebi element ponavljanja, nešto što mora da se radi rutinski ili da se, da kažem onako, ponavlja. Također, šta još, ova karta, pa recimo meni lično, eto i u ovom špilu, ovom kartom se upotrebljava snaga na nekom ličnom nivou, kako kad, ali jel te, to će nam reći i okolne karte, ali ovo je karta koja, dakle, ponekad može predstavljati našu ličnu snagu ili snagu onoga kome se gleda, jel? Može predstavljati svetlo istine, može predstavljati i neku odluku. Dakle, ovde je bukvalno nešto presuđeno, ovde smo mi doneli neku odluku ili je neko doneo neku odluku koju mi moramo poštovati. Ili neku odluku koju smo mi doneli, neko će drugi morati da poštuje. Tako da, eto, karta koja nosi u sebi veliku dozu nečeg zvaničnog, formalnog, ima veliku snagu u sebi, ali, kažem, uvek nosi jednu dozu opreza sa sobom, pogotovo kad je njome predstavljena sama ona komunikacija, pa još ako su tu neke okolne karte koje govore o onako nekim
možda nezgodnim okolnostima, tu trebamo biti oprezni da nam ne bude jezik brži od pameti, na primjer, pa da ne kažemo nešto u korist svoje štete i slično. Mada to je ređe, uglavnom sa ovom kartom mogu predstavljati i razgovori, recimo zvanični za posao, dakle imamo neki intervju i to može biti vrlo povoljno za nas. Da. Sljedeća karta, to je karta broj 12. Sova. Tačnije ptice. U ovom špilu je ona predstavljena slikom sove. Dakle, ova sovica je baš onako mudra. Eto, setila sam se, dakle, može se reći, pod kartu broj 11. Njom je predstavljena ono, u klasičnom smislu jedna muška aktivna energija. I nekad će jednostavno predstavljati aktivnost i fizičku aktivnost i svaku vrstu aktivnosti. Dakle, jednostavno karta govori o energiji koja se iskazuje. Dakle, nekom, da kažem, nekoj ženskoj osobi se ovom kartom može pokazati privlačnost koju ona osjeća prema nekom. Recimo muškarcu, na primjer. I tako. E, sad, dobro, završavam sa time. Dakle, karta broj 12. Ptice. Ptice su karta komunikacije i razgovora. Uglavnom razgovora uživo. Ptice su često onako neki sitni glasovi, možda ne mnogo pouzdani glasovi. Dakle, tu su često i ogovaranja, tu su neka ćeretanja, onako neki mali razgovori, nešto što čujemo usput, ali također su i razgovori jedan na jedan, također su i bitni razgovori koje vodimo sa nekim nama važnim ili dragim ljudima i sl. Dakle, uglavnom verbalna komunikacija je pod ovom kartom, dakle, pokrivena. Ovom kartom se također predstavljaju i stari bračni parovi, jer su mnoge ptice monogamne i ono verne jedne drugoj, tako da neki stariji bračni par se može predstaviti ovom kartom jednom. Također neka vrsta vernosti također. Ono što je često pod ovom kartom predstavljeno, to je neka vrsta nervoze, da kažem, uznemirenosti, plahovitosti i tako. Međutim, češće od toga se ovom kartom pokazuje neka naša mudrost. Ono što vidimo, ono što znamo, što razumemo, što nam je jasno. Ovo je karta raznoraznih uvida. Jel se ova vidi u mraku, pogotovo u ovom špilu, ali mislim i u svim drugim ove. Ali, eto, dakle, kad pomislimo na sovicu, jednu tako simpatičnu i sve što ona sa sobom može nositi, to može biti predstavljeno upravo ovom kartom. Dakle, unutrašnje znanje neko koje posjedujemo također, intuicija također, glas, neki čuvari i slično. Komunikacija, ali jedna onako interesantna, može biti i sa autoritetima, i sa dragim ljudima, i neobavezna, ali kažem i zvanična komunikacija. Dakle, i ovom kartom može biti predstavljen ovaj neki jako važan razgovor za nas. Susreti također raznorazni. Dakle, možemo nekog videti usput, putujemo recimo autom i spazimo nekoga kako ide ulicom, na primjer. Također se može ovaj, pokazati ovom kartom. Pogotovo ako pitamo konkretno za neku osobu i tako šta će biti sa nama ili dopada nam se neko pa budućnost veze i to. Svakako, karta uvek savjetuje da budemo mudri, da pokažemo jel, našu pamet, našu mudrost. Da iskoristimo na najbolji način sve ono što imamo i posjedujemo. Dakle, i naš izgled, i naše znanje, i naše kontakte, i veštine, šta god.
Eto, toliko. Sada pod kartom broj 13 se nalazi dete. Kartom dete su predstavljeni novi počeci, razne vrste novina, takođe bukvalno deca se predstavljaju ovom kartom. Kao osobe mogu se predstaviti osobe koje su zaista vrlo mlade. Ovom kartom se nekad nama mogu predstaviti osobe koje su odrasle, možda čak i zrelijih godina, ali osobe čije roditelje mi znamo takođe. Dakle, to su možda deca nekih naših prijatelja i slično. Iako su ta deca u stvari zreli ljudi, ali nekad mogu biti prikazani ovom kartom. Dakle, i naša vlastita deca takođe mogu biti predstavljena ovom kartom, bez obzira na to koliko godina imaju. Generalno, svi mlađi ljudi mogu biti predstavljeni ovom kartom. Veoma često govori o nekoj novoj nadi, o bukvalno novim počecima, započinjanju nečeg novog ili iznova nešto. Dakle, podmlađivanje raznorazno je prikazano ovom kartom takođe. Ponekad govori o nekoj nezrelosti, nespretnosti, naivnosti, recimo. Da, dakle, nismo dovoljno zreli ili spretni za nešto, pa može ukazivati eto, tako neku situaciju. U ljubavnim otvaranjima može govoriti o započinjanju nove veze i to ima jedan dobar predznak. Dakle, nešto novo što se pojavljuje u ovoj realnosti. Toliko za sada. Ako vi imate neka svoja viđenja ovih karti i želite da podelite svoje iskustva, slobodno to učinite. Biće mi drago da to pročitam u komentarima. Zašto da ne? Budite i vi hrabri i možda podstaknete druge ljude da možda zavole karte i nešto nauče i jednog dana inspirišu veći broj ljudi na putu ka ostvarenju njihovih ličnih snova i sreće.